Dobar dan. Ja sam Mihajlo Stanković, a vi pratite još jedan podcast Info Vranjskih. Danas je sa mnom u medijskom skloništu Gordana Ristić, omladinska radnica i vođa, lider jedne divne organizacije Generator iz Vranja. Dobar dan, Gordana. Dobar dan, Mihajlo. Kako si ovog lepog majskog sunčanog dana? Divno, vrlo busy. To je lepo da budeš zauzeta jer tvojim poslom ne može svako da se bavi. Šalim se, može, ali tvoje iskustvo je svakako uvek jedna velika riznica za razgovor i kvalitetnu priču o mladima. A ti, kao jedan od volontera Generatora, to najbolje znaš. Istina. Pa eto, kao ja od možda neka prva, druga generacija tih volontera i uopšte osoba koja je imala prilike da vidi tvoj angažman na polju aktivizma mladih. Kako ocenjuješ rad i aktivizam uopšte pre 15 godina i danas organizacije kroz omladinski rad? Pa, evo, ako mogu da ti kažem to, da od 2001. pa do 2007. znači to je period koji ne pokrivamo tvojim pitanjem, mladima su se bavile samo nevladine organizacije, u stvari, u Srbiji. 2007. mi se nekako dogovaramo, organizujemo i pokrećemo jednu veliku akciju da pritiskamo ministarstva i samu vladu da nam osnuje ministarstvo mladih, ministarstvo za mlade. Imali smo akciju takvu da smo jednog celog dana, dakle sve omladinske organizacije iz cele Srbije su zvale telefonom i slale mailove, ne znam tačno koliko smo zvale, koje ministarstvo je bilo, gde je bilo, koje je bilo zaduženo za mlade. I postavili smo im pitanje, treba mi ministarstvo za mlade ili da li imate ministarstvo za mlade? I ta akcija je rezultirala time da smo mi već sledeće godine dobili ministarstvo omladine i sporta. I od tada kreće u stvari jedna, što se tiče države, malo organizovanija podrška omladinskim organizacijama. Formalno prepoznavanje pre svega. Jeste, ali i finansijska podrška, institucionalna podrška i tako dalje, što jeste mnogo unapredilo omladinski sektor, dakle od 2007. Evo, na primjer, 2010. ja mislim 2011. smo osnovali KOMPS, to je krovna organizacija mladih Srbije, znači to je jedna asocijacija velika, a druga je NAPOR, što je u stvari nacionalna asocijacija praktičara i praktičarke omladinskog rada, i prvu nagradu za najbolji omladinski rad 2010. je dobio Generator. Sećam se toga, da. Da, se sećaš? Da. Eto, znači, dobijanjem Ministarstva omladine i sporta, u stvari, je taj neki omladinski sektor, i omladinski nevladin sektor, u stvari, malo ojačan i, mislim, mnogo se više tad radilo. E sad, mislim, s druge strane, ministarstvo je radilo i na stvaranju institucija koje će da podrže mlade, a to su, na primjer, kancelarije za mlade, tako da ja mislim da i kancelarije za mlade su u nekom trenutku dobila asocijaciju kancelarija. Nisam sigurna, ali mislim da je tako bilo. Eto, to, znači, to je tako je zadnjih 15 godina. Sad, u jednom trenutku, mislim, imamo, u stvari, jedan rast svega toga, znači, institucije su jačale, kancelarije za mlade su jačane, njihovi kapaciteti su jačani i resursi, što ljudski, što tehnički. Postojala je saradnja kancelarija za mlade po opštinama i gradovima sa udruženjima. Ono što je dobro jeste da su omladinske organizacije mogle da konkurišu i kod drugih ministarstava, mogli su da konkurišu kod opština i gradova, tako da jeste postojala neka ozbiljna podrška. Ono što se desilo u međuvremenu jeste da do neke otprilike 2014. 15. jeste to radilo i jeste ta nova vlast nastavila da radi, međutim, ja nisam zadovoljna radom ministra, znači Vanje Udovičića, jer nekako od 2015. kreće ta neka silazna putanja podrške omladinskim organizacijama, tako da danas ja mislim da nemamo dovoljnu podršku mladima. Jedan od, da kažemo, i servisa i uopšte nukleusa, osnove za volonterizam i aktivizam, bar u vreme to mogu da kažem i na svom primjeru od neke 2009. do 2012. 2013. 2014. su bili đački parlamenti.
i uopšte đački parlament u srednjim školama. Da. I u to vreme entuzijazam i želja da se radi nešto za javni interes, da. Neka to bude pre svega tako, je postojalo, odnosno deca su želela da volontiraju. E sad, danas volontiranje nekako i nije više toliko, da kažemo, in, odnosno odaziv za akcije je dosta manji. Koje su to... Ali ko organizuje akcije da bi se deca, prijavila? I u nekom trenutku i sami parlamenti gube značaj, odnosno nemaju podršku i nema ih. Znači, skoro da ne postoje. Evo sad upravo stižem, znači, sa sastanka sa jednom neformalnom grupom mladih. Dakle, deca jesu se organizovala iz srednjih škola, ali oni se bave, njih interesuju kulturna dešavanja. Da se samo jedino time bave. Nekako nedostaje taj aktivizam, a možda upravo zbog toga što nema ko s njima i da radi. I mislim da jeste to. E sad, isto su se požalili upravo sada kako đački parlamenti nisu dovoljno aktivni. Tako da, eto to, mislim, samo da potvrdimo tvoju tvrdnju. Nemaju dovoljno podrške. U međuvremenu, ne znam tačno koje godine, dopuni me, omladinski radnici, odnosno radnice, su postali kao i zvanično zanimljivo. Jesu, tako? Da, ne znam tačno kada, ali nije jeste. Nije ni bitno. Dakle, napor se time bavio. Napor se time bavio sad, i ako formalno postoji dobar okvir za uopšte angažman i učešće omladine u lokalnim akcijama i pokretanju određenih konkretnih stvari i projekata, izgubila se suština. E sad, da bi došlo do suštine, mora da postoji prostor gde bi mladi mogli da se okupe. Kako, na koji način treba da bude sređen, uređen ili da bude izgrađen novi neki centar, kao što je bilo OKCE pre 20 ali ili više godina? Ali zašto da zidemo novi kad imamo taj i nije u funkciji? Dakle, on nikad nije ni bio stvarno u funkciji. To je jedan od problema. Nije, ajde, što znači, nije bio... problem je politika koja nikako ne može da pusti nijednu instituciju u gradu da bude nezavisna. Što je najgore od svega, mladi nisu institucija. Oni su najbitnija karika društva, kao... Ne, ali mi moramo da imamo institucije koje će njih da podržavaju. I ako imamo nešto što se zove Omladinski kulturni centar, koji ne radi godinama, eto prvi nedostatak podrške. Tako je. Barem za kulturna dešavanja. Dakle, evo mladi ovi s kojima se ja družim i koje podržavam i pomažem, dakle, oni organizuju kulturni event u kafiću. Sad, možda je to neki novi trend kod nas, a i šire, da se kulturna dešavanja prebacuju na kafiće, ne znam, ali ako već imamo tu instituciju koja jeste nekako i radila ranije, sad stvarno nikako ne radi, nažalost. Kao što ne radi ni kancelarija za mlade. Dakle, bojim se da je politika ozbiljan problem koji uništava želju i ograničava dosta da se radi uopšte. Pa eto, spomenula si tu decu, odnosno omladince koji se na alternativne načine i ono što je u sklopu njihovog doba, adolescencije, trude da kulturne sadržaje i konkretno pesničke večeri koje se održavaju već, eto, oni su sukcesori tih pređašnjih aktivnosti, organizuju kafićima. Svakako, letnja scena može da bude nešto dobro, ali nije. Izvini, koja letnja scena? U OKC-u, misliš? Da. Pa da li ne radi OKC-e? Znači, ne radi ni unutra, ni na polju. Pa ne znam, kad sam pričao sa njima, par puta pitam je kao da li imaju sluha da vas puste, čisto da samo organizujete svoje koncerte, da primite goste jedno drugo. Generalno, nije njihov odgovor niti bilo kada da nemaju sluha, nego jednostavno, mladi su umorni, odnosno, pragmatičnost njihova se više gleda na to da oni konkretno rade nešto, nego li da čekaju da nekog njima odgovori na neke formalne zahteve. Da, neće da čekaju, razumem. Neće da čekaju, odnosno, nerazumevanje koje se javlja, ne nerazumevanje, a slabo shvatanje kako nešto treba da se javlja između nas koji imamo 30 godina, a kamoli njihovo 17-18 godine. Konkretno, moje sad pitanje, kako ti kao omladinska radnica koja ima iskustva već dve pune decenije i domaće i međunarodne, gledaš na tu novu generaciju Z, jeste. Ko su oni, kako ta deca, kako da im se priđa, da li mi možemo da im priđamo? Ono, znači ovako, ja sam dugo godina radila sa milenijalcima za koje smatram da su najrazmaženije generacije, da je jako teško bilo raditi sa njima, a jako je bilo puno aktivnosti za njih i eto, razmazili smo nekako milenijalce. Nekako su milenijalci, idući na sve te seminare i radeći razno razne projekte, došli do zaključka, ne znam kako, da su mnogo važni i bitni
I onda mislim da tu ima i taj problem kad oni krenu nešto sami da rade, vide da ipak nije to baš tako lako kao što je izgledalo kad ti je sve servirano, jel da? E sad, da se vratim na Z generaciju. Z generacija mene prijatno iznenadila, jer pratim Z generaciju u celom svetu, znači ne samo u Srbiji, i Z generacija mi nekako vraća nadu. Mi imamo Malalu koja je dobila Nobelovu nagradu sa ne znam koliko, 15-16 godina. Imamo srednjoškolce u Americi koji su prvi krenuli da protestuju protiv velikog broja pucnjava i ubistava u školama. Dakle, ja to nisam očekala da će deca da krenu, ali deca jesu krenula. Onda imamo Gretu Thunberg u Švedskoj koja je pokrenula Fridays for Futures, da, znači petkom za budućnost protiv klimatskih promjena. Tako da to je jedan ozbiljan aktivizam kojim se mladi iz Z generacije bave. Tako da ja, eto, verujem u mlade. Tako da evo ovi mladi, ova neformalna grupa mladih Viridi se zovu, oni sami guraju to sve, ja to podržavam. E sad tu kod njih, znači u Vranju, ono što mi malo nedostaje jeste taj aktivistički pristup aktivnostima. Dakle, ti možeš da se baviš umetnošću i kulturom, a da opet tu ima i neke poruke koju želiš da prineseš, koja je društveno angažovana. Međutim, to mi malo nedostaje kod ovih mladih u Vranju. Mislim, imali su i neke akcije čišćenja nekih naselja, to je dobro, znači to jeste već aktivistički, ali malo je to meni nedovoljno. E sad, mislim, ne mogu da ni da krivim mlade, nemaju mnogo ni mogućnosti, jel da? Znači, eto, tvoja generacija, na primjer, je imala nekoliko organizacija, imala aktivnu kancelariju za mlade. I mnogo projekata. Da, vi niste znali šta da izaberete, gde da idete. I onda odjednom to se splasnulo. A splasnulo je to što ti kažem, kad? Znači, kad jeste ministarstvo prestalo da podržava stvarno aktivne organizacije. Mislim, to je uzročno-posledična veza, rekla bih, kod nas. Sad, ona razlika između moje generacije i njih danas, što smo imali velikih šansi i puno projekata za međunarodno povezivanje. Da. Nekako je što nema sad organizacija, nego što je entuzijazam, čini mi se, i od strane Evropske unije malo pao po pitanju toga. Da li mi se čini ili... Pa, ili su uopšte razmene nevidljivije kod nas? Ne, ima ih manje, to je definitivno. Znači, ima ih manje zato što ima manje organizacija koje se njima bave. To je jedno. Drugo, znači, kad je generator bio aktivan pre 10 godina, pre 5 godina, pre 15 godina, kad smo mi krenuli da radimo te međunarodne omladinske razvene, a sve u okviru omladinskog programa Evropske unije. Ono što je bilo dobro jeste da smo mi aplicirali direktno u Brisel. E sad, sad je došlo do decentralizacije toga, onako kako se taj program u stvari i realizuje u Evropi, znači svaka zemlja ima svoju nacionalnu agenciju i tu se konkuriše. Mi smo dobili nešto kao nacionalna agencija, gde ima manje para, zato što država isto daje deo sredstava, a deo sredstava daje Evropska unija. Tako da nama u stvari jesu sad limitirana sredstva, smanjena, možda i zbog toga ima manje. To je jedan od razloga zašto ti se čini da ih je manje, i manje ih je. To je dobro bilo, znači dok smo mi to radili, bilo je dobro iz dva razloga. Prvi razlog je zato što su mladi odavde putovali, znači mladi odavde su išli u Evropsku uniju, iz zemlje Zapadnog Balkana gde su se upoznavali sa mladima i iz Evropske unije, i iz zemalja Zapadnog Balkana. A drugo je, zaboravila sam što sam rekla. A druga su iskustva koje su oni donosili ovdje ili su ne, do organizacije? Ne, izvini. Ili su razmini? Ne, čekaj, izvini. A druga stvar jeste da su nam mladi iz Evrope dolazili kod nas. Tako je. Što je jako bitno i za grad. Znači, kad ti dođu mladi sa strane, to je neka nova energija, to su, ne znam, šarenilo je u gradu. Da li kraće volontiranje, da li duže, svako je bilo bolje? Molim? Svako je bilo bolje za sve omladinske organizacije. Jeste, bilo svakako. Jer je doživljaj bio za
srednje škole i uopšte za organizacije da neki da. Francuz ili yes. Portugalac živi godinu dana yes. u Srbiji, druži se sa nama, priča da, sa pritom... Da, to pričaš o volonterima, Da, oni su radili akcije, ali s druge strane mi smo radili kulturne projekte međunarodne i onda je jako zanimljivo kad ti organizuješ festival i sad dođe ti neki tamo mladi bend iz Holandije, iz Belgije, iz Francuske, iz Nemačke. To je opet neka nova energija, donosi novu energiju u gradu. To on dosta nedostaje, mislim, kulturni život u gradu. Nije samo u Vranju, mislim, u celoj Srbiji, van Beograda i Novog Sada i Niša. Ma čak i Niš, znači, samo Beograd i Novi Sad, to, mislim, strašno je. Da. Mislim, ipak je 2022. I to ne bi trebalo tako da funkcioniše. Nekako treba da bude dinamičnije društva, zapravo... Nekako nemamo napredak, imamo nazadovanje, bukvalno. Stagnaciju. Da. Da. Pa nazadovanje, meni nije ni stagnacija, baš je nazadovanje. Ali. Ali. Ipak. Ja se trudim da uvijek budem konstruktivna, tako da nećemo da mračimo, nego evo da pozovemo mlade da se aktiviraju, da se malo više informišu šta ima na lokalu, jer ipak ima nekakvih aktivnosti, nije da nema, ali zašto samo na lokalu? Znači imamo organizacije koje rade na nacionalnom nivou, imamo međunarodne omladinske organizacije koje takođe zove mlade iz Srbije da učestvuju na seminarima. Potrebna je ta želja mladih u stvari da se angažuju malo, da se aktiviraju. Nekako mladi, ovi Z generacija, ozbiljan je problem, znači mobilne telefoni i internet su ozbiljan i videoigrice su ozbiljan problem, mladi jesu čak i zavisni, to je jedna stvar. Druga stvar, samo to skrolovanje utiče na to da vam se ovaj donji mozak ne razvija kako treba, a razvija se od čitanja, na primjer. Izvinjavam se. Tako da nije jedna stvar koja muči mlade i znači nije jedna stvar samo koja njima jeste prepreka da se angažuju. Više je stvari. Tako da, eto, na nama je sad da im pružimo mogućnosti neke za angažovanje. Sve su to izazovi i tendencije koje nas prate i očekuju dalje. Tebi hvala što si bila gost Info Vranjski. Hvala mom bivšem volonteru što me je pozvao.